Zdravo, evo nas ponovo u Minecraftu. U ovoj epizodi sada idemo da... Ili ovo je petan pukovni creeper. Idemo sada da... Kako se... idemo da ostavimo ove alate u jednu chest gdje će budu alati. Tako je, alati. Mada unemo sve u polje 9. Mogu i ovako. Vidjeli ste, sad smo uzeli ovo. Idemo sada Bože, kakav bug. Idemo sada da popunimo tu rupu i onda idemo, evo ga. Idemo sad lepo u našu kuću. Vidi, razbio mi prozor, izvinite. Propalica jedna. Razbio mi prozor. Ali ja srećan imam dosta prozora. Ne. Ja sam glup. Evo ga, treba nam jedna kaldrma. Evo je. Uzeli smo je. Uspeli smo, idemo. Evo ga, taj chest. Evo ga, chest. Kamena lopata. Kameni mač. Ovaj vrag, ovo, drveni pijuk, kameni pijuk, a jedan mač, neko ostane ko nas ako nas napadne. Neko. Bre, evo, ne valja. Ne valja. Ne, jesam glup. Tako je! Sada, šta znam što još možemo da radimo? Možemo... Idemo do onog sela. Ne, tamo nema ništa. Da možemo... Sad, vidite nam je terasica. Juju, gladno sam, idemo unutra. Da nađem nešto da prezalagajem. Tako. Op. Sam ponest. Ne. Mogu napravim hleb od ove pšenice. Ne pravi se ovako. Aha, ovako se pravi. 3 hleba. Evo, jedan sad uzimo. Evo ga, našderali smo se. A treba nožom. Evo ga. Uzeli smo 2. Imamo još ovoga da posadimo. Imamo još jedna posadimo pšenicu. Idemo sad to da uradimo. Sadjenje. A da, treba nam motika. Motiku znate kako se pravi, vrlo lagano. Stavite 2. Ne znam, nije više napraviti. Ovako. Ne sluša me leva vode. Pa sporo raste, isišamo i nasadimo ispred gdje je voda. Tu.
Evo ga, sad ćemo mi to napraviti na brzak. To je... Dobro, što mi je? Maći me god. Ti jesam glup. Imamo još vremena. Sad ćemo mi to pa brzaka da nam raste brže pšenica. Pšenica nam bitno da bi prožele zbog hranilo, pšenica spravi hleb i tako. Mi to valjda znamo. Bar se nadam da znamo. Tako. No, ja. Daj mi se be. Joj, sve sam pogrešio. Moramo da popravimo sa zemljom. Gore. Baš nas brige za ovo drvo. Baš nas brige za ovo drvo. Bežimo mi u kuću. Ovo ćemo završiti uskoro. Samo ovo izgori. A ne mogu spavam. Ne požure više. Baje, nek padne mrak više. Ne spaj. Što nama je bitno, ali imamo još malo vremena. Ja mogu da sutra da klikćem. Možeš da spavaš samo noću. Jesu, dosan. Yeah! Konačno. Gde su one baje su izgorele? Baje su izgorele. Nema ih. Šta je ono? A, izgubljen si. Na, imam niz unutra zemlje. Komada. I sad uzmamo dole loptu. Ne uzmemo sekiru. Šta je ovo? Najbrže ćemo ovo da uradimo. Ako stignemo u epizodi, unapred se odjavljeno smo pri kraju za minut. Najviše. Ja ću sad zaustavim, pa kad postavim pšenicu, vraćam se u video.